koji su nezadovoljni, koji su nesrećni, koji ne vide izlaz. Bio sam na tom mestu 15-20 godina. Situacija će već na isti način život. Kakve su ti misli takav tično? I manje više ti kad pitaš ljude kako nešto učini nesigurnima. Mi tada otkrivamo svoje potencijale. Ti onda kažeš, e pa ja živim neki ispunjen život. To ne znači da će svaki dan da ti bude wow. Na koga bi ćemo sutra biti ponosni. Apsolutno. Hajde sada da možda samo kratko kažemo našim gledalcima. Ono što ne vidite. Mnogo sam tu, da kažem, naučila, ali prosto u jednom momentu sam osjećala posao, da mi na neki način da gubim ono živu calculated risk izračunati. Na Instagram profilu zove papirologija, tako je, da. Ali zapravo to nije uopšte ono što biste mogli da pomislite. Dakle, ovo su neki oblici kreativni koje ti, pošto na Beoviziji si bila stvarno sjajna, ušla si u to finale i bilo je... Mi svojim isto tako da pokušati. Takvim nekim sistemom vrednosti, u stvari u takvom nekom sistemu kada se ti gradiš, onda je tebi to stvarno mnogo lakše. Činjenica da nekako odrastamo i svi smo odgajani sa tim nekim osjećajem inferiornosti. I onda ti nisi baš dovoljno dobar, ti nisi uvek imaš neku nižu vrednost, samo zato što eto jednostavno, s tim nemam pojma, to je bilo kao, jao, evo ga ovaj opet. Evo ga, opet ispovest. Pa ne, ali stvarno, znaš, to je važno da razumemo samo, da razumemo i da svoje dete, daću za tebe onoliko koliko mogu, investirat ću svoje vreme, svoju ljubav. Možda neko istraživanje koje su radili Britanci o tome šta je uslov za sreću, odnosno ljude koji su pored nas. Pogotovo danas. Danas imamo veoma veliki procenat razvoda. Ljudi vrlo lako se odlučuju da izađu iz veze. Zašto? Zato što šta god da uradiš, mi smo uz tebe. I to je meni, to je neka osnovna poruka koju ja želim svoje deci da prenesem. I roditelji imaju utisak da je najvažnija stvar da se žrtvuju zbog toga što su se roditelji... Četkovićem, jedva čekam da čujem kako ste ukrstili glasove. Gotov proizvod, evo, zastala sam u mojom...